Спомняти свого Бога.
Kada bude Božje ime najprije, neće izać ružan posao poslije. Na čas svaki Allah, Allah, nika ti, Bog će nama vazda posao. A iskreno, ko Allaha spominje, odmah od njeg svaki grije otpadne. Božje ime, ko spominjat nauči, on kod Boga svaki mura. Odi slatko, svi da Allah ničemo od žalosti i da aškom plačemo. Bog je jedan, u to sumnje nemamo, za vas daje. Koji traži da ga vatra ne prži, nek u srcu salavate on drži. A salatu eselamu alejke. I on će ostati sam. Svi izgledaju da će ostati sam. Nećemo, znači, proučujemo samo jedan dio, nadam da obzirom da je poprilično i kasno, a ako Bog da je da trebamo dobavimo interaviju, tako da proučujemo samo jedan dio radi te naše tradicije, ako Bog da koji već čuvamo. Dragi moji, što čuvamo, da Bog njemu svako dobro pokloni, kogod mi se hajr dovom nakloni, pa ko hoće ovu dovu da uči, Musa nifu nek fatihu prouči. Za Musa nifovu dušu ridaj lillahi ta'ala al-Fatiha.